Dobro jutro, jutarnji program Radio Televizije Gračanica i posle kišne olujne noći bar su nas ovi jutarnji sati dočekali uz sunčane intervale, a kakav je vremenski izveštaj za današnji dan i za nastupajući period u narednim minutima? U Gračanici je još uvek sa sunčanim intervalima. Meteorolozi kažu u narednim satima pretežno oblačno, svežije sa kišom i pljuskovima, koji će na jugu i jugoistoku biti praćeni grmljavinom i jakim olujnim severozapadnim vetrom uz lokalno veću količinu kiše i sa gradom. Sredinom dana i posle podne na severu prestanak padavina, postepeno razvedravanje, vetar slab i umeren, severozapadni. Najniža temperatura od 14 do 19, najviša dnevna od 18 do 24 stepena. Usled očekivane biometeorološke situacije, hroničnim bolesnicima preporučuje se pridržavanje saveta lekara, kao i umerena fizička aktivnost. Naročito oprez savetuje se cerebrovaskularnim bolesnicima i asmatičarima, a meteoropatske reakcije mogu se javiti u formi slabije koncentracije i glavobolje. Preporučuje se i dodatan oprez u saobraćaju. Topao juli, kažu meteorolozi, uz nepogode, do 15. jula prosečno toplo, mestimično sa lokalnim pljuskovima uz grmljavinu, a do kraja meseca visoke temperature i moguće kraće nepogode uz obilne padavine. U jutarnjem programu, kako ste navikli, ukoliko planirate da razmenite valute, informacija o tome, dinar je zadržao približno istu vrednost prema evru kao u toku jučerašnjeg dana i zvanični srednji kurs iznosi 117 dinara 77 para za 1 evro, objavila je Narodna banka Srbije. Narodna banka Srbije je kupila na međubankarskom deviznom tržištu 25 miliona evra kako bi ublažila prekomerne dnevne oscilacije kursa, čime je ukupan iznos koji je kupila od početka godine povećan na 1 milijardu i 505 miliona evra, dok je prodala 130 miliona. Dinar je prema evru jači 0,2% na mesečnom i na godišnjem nivou, a u odnosu na početak godine jači 0,4%. Indikativni kurs dinara prema dolaru oslabio je juče 0,1%, iznosi 105 dinara 0,6 para za 1 dolar. Dinar je prema dolaru slabiji 0,7% nego pre mesec dana, na godišnjem nivou slabiji 4,3%, a od početka godine je u padu za 1,6%. Najjači kurs dinara prema jedinstvenoj valuti Evrozone u ovoj godini bio je 8. jula, iznosio 117 dinara 76 para za 1 evro, dok je najslabiji zabeležen 29. januara kada je 1 evro koštao 118 dinara i 49 para. I sada je vreme za naše goste. Profesor srpskog jezika i književnosti u gimnaziji, gospođa Ana Kostić, ovoga jutra sa nama. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala što ste izdvojili svoje vreme i ovoga jutra ste sa nama. Dobro jutro, hvala što ste me pozvali. Jako mi je drago da možemo danas da pričamo o lepim temama, obzirom da je, evo, napomenut ćemo samo upis đaka u toku, zapravo prvi rok je završen, bit će i drugog. Gimnazija je, odmah da kažemo, na početku jedna od najtraženijih škola ovde na centralnom Kosmetu, bar po našim informacijama, i znamo da je upisan maksimalni broj dece, odnosno đaka. I ono zapravo što je glavni povod vašeg gostovanja ovoga jutra, da prvo posvetimo prostora toj temi, jeste da su naši učenici sve bolji u pisanju. I evo, vi ćete nam sada reći o čemu se zapravo radi, koje smo to nagrade dobili i koje ćemo još nagrade moći da očekujemo. Da, na našu radost, naši učenici, dve devojke, učenici trećeg razreda društveno-jezičkog smera, učestvovali su na literarnom konkursu Dositej Obradović, koji svake godine raspisuje zadužbina Dositeja Obradovića u Beogradu, i plasirali su se vrlo visoko. Jedna je devojka dobila drugu nagradu,
a druga devojka je nagrađena. Radi se o učenicama Slavić Andrijani i Mladenović Ireni, koje inače su devojke koje vole da čitaju i da pišu. I baš mi je drago da su nagrađene, jer verujem da će to biti motivacija za njihovo dalje angažovanje na tom polju pismenih radova. Na koju su temu pisali? Teme su bile vrlo zahtevne, s obzirom na činjenicu da se odnose na neke od citata iz dela Dositeja Obradovića, i one su pisale na temu Vaspitani Srbije u naše vreme. Dakle, tema je vrlo dvosmislena, može da odvuče u potpuno pogrešnom smeru onoga koji piše. Međutim, one su se zaista potrudile, bilo je nekoliko radova, s obzirom na težinu teme nije ni čudo da nije bilo veliko interesovanje među našim učenicima. I naravno, pošto sam poslala tri rada, očekivala sam neki plasman negde možda pri vrhu, ali ne i ovako visok plasman. Svi oni koji znaju da su najcenjeniji konkursi literarni u Srbiji kada su u pitanju učenici srednjih škola, literarni konkurs Desanka Maksimović, koji se tradicionalno održava u Valjevu, i drugi, Dositej Obradović u Beogradu, onda sigurno znaju i značaj ovog konkursa. Naročito zbog toga što su jedan i drugi konkursi anonimni. Šta to podrazumeva? Podrazumeva da kada učenik napiše rad, taj se rad konvertira sam i potpisuje se šifrom, šalje se, a ime se naknadno i ime sa šifrom se naknadno šalje. Znači, pošto se nagrade dodele, šalju se imena. Tako da je to apsolutno jedan objektivan konkurs, što mene vrlo raduje. I izdvojio nas je, recimo, kao školu u tom smislu i pogledu da je u početku bilo 1000 radova, pa je onda napravljen uži izbor od 56, devojke su prvo bile u užem izboru i onda su na kraju dobile ove prestižne nagrade. Gimnazija je sada škola koju zaista svi rado upisuju. I negde suvišno da pitam da li ste zadovoljni uspehom svoje dece, i sigurna sam da će se na tome raditi i u narednom periodu. Veoma sam zadovoljna. Moram da vam kažem, pošto sada vodim neku ličnu statistiku, kada su u pitanju učenici koji su završili četvrtu godinu, imala sam odeljenje društveno-jezičkog smera i hoću da kažem da je bilo upisan 21 učenik, da su svi upisali fakultete, da je od njih 21 deteta, znači njih 18 upisalo fakultete, željene fakultete na budžetu Republike Srbije, troje njih nije na budžetu, ali mislim da to zaista nema nikakvog značaja, jer oni mogu da nakon prve godine zaista steknu uslovi i pređu budžet. Šta hoću da kažem, da recimo jedna devojčica iz Gračanice je na listi od 1000 prijavljenih bila 49. To je dosta visok plasman. Zašto govorim o ovome? Zašto kada zaista postoje neke predrasude kada su deca sa Kosova i Metohije u pitanju, kada je naš rad u pitanju, nekad se sve to dovodi, ne znam, neke, minimalizuje se taj rad, što stvarno nije tako. Nije samo takođe bitno upisati fakultet, važno ga i završiti, tako da isto mnogi od njih su već završili fakultete, dobili posao, mnogi od njih završavaju. Uglavnom su to fakulteti raznorodni. Ima i onih koji se tiču društvenih zanimanja, ima i onih koji se tiču prirodno-naučnom usmerenju, i jednako su dobri na svim poljima. Nije ovo samo neka puka reklama za školu. Mi kad se nismo reklamirali, uspeli smo da dostignemo taj broj, cifru od 40, koliko ministarstvo propisuje. Ovih dana je malo neprijatna situacija, jer mnogi roditelji se raspituju kod svih nas, profesora i čak i direktora škole, kako da upišu dete kod nas. Moram, evo, i koristim ovu priliku da kažem da mi ne možemo da o tome odlučujemo.
da mi decu upisujemo samo na osnovu liste koje nam ministarstvo prosvete šalje i da jedino ukoliko neko dete bude odustalo, što sumnjam, jer je svima gimnazija prva želja, može da dobije i to mesto kod nas. Drago mi je da smo postali eto škola u kojoj se traži mesto više. Ja se nadam da ćemo neke naredne godine imati jedan smer više. Ja se nadam. Mi bismo mogli da dobijemo objektivno jedan smer više, ali nemamo tehničkih uslova. Škola je da radi u vrlo skučenom prostoru. Mi smo praktično podstanari škole, osnovne škole Miladin Mitić i jednostavno i za ovaj broj dece pa je prostor skučen. Da biste dobili još jedno odeljenje sa 20 učenika, podrazumijemo da imate još najmanje 4 učionice, to mi ne možemo. Upravo tako. I mogu sada negde da kažem i da na osnovu svih onih informacija koje pokupljamo sa strane i iz drugih medija, da smo negde srušili taj stereotip da je na Kosovu lako ide školovanje i tako to. A i naša deca iz drugih predmeta, iz svih zapravo predmeta, pokazuju jako zavidne rezultate. Jeste, upravo ste. Mi danas govorimo eto o nagradi Dositeja Obradovića, ona se tiče srpskog jezika i književnosti, ali ni drugi predmeti, niti veštine, niti prirodne nauke, ništa ne zaostaju za društveno-jezičkim naukama. Naši su učenici jednako dobri iz engleskog jezika, nekoliko godina zaredom dobijaju i međunarodne nagrade Cambridgea i Oxforda, na koje naše koleginice, profesorke engleskog jezika, šalju određene projekte, tako da zaista možemo da kažemo da što se tiče rada u gimnaziji, da roditelji mogu sasvim slobodno da povere svoju decu nama, imaće nakon 4 godine intelektualce. Ta deca kada se kod nas upisuju, imaju 14, poneko dete ima 15 godina, znači apsolutno su deca, ali kada iz gimnazije izlaze, oni su praktično intelektualci, ljudi spremni za život, ljudi koji znaju šta treba da žele i ka čemu da se orijentišu kasnije, kao da se opredele za budući poziv. Dugo ste u prosveti, profesor ste srpskog jezika i književnosti. Ono što me zanima jeste koliko mi kao narod uopšteno, naravno i učenici, negujemo svoj jezik. Nažalost, jezik se gotovo i ne neguje. Problem je to što ponekad, znate, lično mislim da problem ne leži u srednjim školama, pa čak ni u osnovnim školama, kada su u pitanju viši razredi, razredi od 5. do 8. razreda. Za mene lično problem je u učiteljskom kadru. Nažalost, opet iz nekog ličnog ugla gledanja, učenici koji su bili slabi po uspehu upisivali su učiteljske fakultete. Kada neko ko je otišao na učiteljski fakultet, ide zato što ni najbolje znao matematiku, možda srpski jezik ili neki strani jezik, sutra treba da uči dete, treba da se zapitamo šta taj može da postigne na tom učiteljskom fakultetu, koji nivo može da dosegne ako nema predznanje. I onda je takođe problem što kasnije takvi učitelji koji ni sami ne poznaju dobro materiju, umesto da razvijaju kod dece ljubav prema predmetu, prema jezicima, čak prema matematici i drugim uopšte predmetima koje predaju, oni razvijaju zapravo strah. I vi kada prilazite nečemu sa strahom, to ne možete nikada da savladate i naučite. Prvo treba savladati strah, to je vrlo teško. Ja imam jedan drugačiji pristup. Ja razvijam ljubav prema jednom predmetu, mislim da čovek mora da zna. I naučena sam na fakultetu dobro, da vi morate da volite svoj materni jezik. Postoje stvari koje jednostavno morate da volite kao što volite svoje roditelje, čak istim intenzitetom, kao što volite svoju braću i sestru. Tako morate da znate svoj jezik, jer kako ćete naučiti strani jezik? Koje greške najčešće pravimo? Najčešće se prave greške u, recimo, promenama nekih glagolskih vremena. Pa, na primjer, recimo, treba znati da glagol trebati u našem jeziku je apsolutno nepravilni kada
želimo da kažemo da nešto treba da uradimo, ne treba reći trebam da uradim, već treba da uradim. Nije trebaš da kupiš, već treba da kupiš. Zato što i ja, i ti, i on, i ona, i ono, i mi, i vi, i on, i one, ona, svi treba da uradimo nešto. Postavlja se... pričamo, izvinjavam se, i o akcentu. Da. Koliko mi grešimo u akcentovanju naših reči, obzirom na naše podneblje? Koliko se prilagođavamo nekom beogradskom akcentu? Da, nepoželjno je prilagođavati se bilo čijim pravilima. Jedino se treba povinovati pravilima koja su zacrtana pravopisom, odnosno akcentologijom, a to nije tako teško. Vi, ako niste sigurni koji je akcent na određenoj reči, samo nađete osnovnu reč ili koren reči i onda ćete lako znati šta je zapravo akcent. Tako mi kažemo, moram da obrišem prašinu, to činim ja, nije to meni također strano, nisam imuna na greške. Ali bi trebalo reći treba obrisati prašinu, zato što je osnova reči prah i akcent je na, i on mora da ostane tamo gde je i bio, osim u nekim, kod nekih reči gde se reči dekliniraju ili pak konjugiraju ako su to glagoli. Tako da zapravo akcenti također nisu teški, oni mogu kroz igru, kroz vežbu da se savladaju vrlo lako. Žargoni, pozemljenice, sve ih je više. Žargon je, da, žargon je uobičajen. Ostaju svim jezicima. Naročito ga neguju mladi ljudi, vole da se istaknu na neki način i to ne treba zamerati, pogotovo ako taj neko ko ga koristi zna i standardni jezik. A pozemljenice, pa, srpski jezik je otvoren jezik, nije takođe imun na pozemljenice i na strane reči. Naročito iz tehnološke sfere. Upravo. To je dominantan uticaj engleskog jezika, ali kada nemate, opravdano je upotrebiti stranu reč ako nemate svoju, ali insistirati na stranim rečima, a pritom imati svoje, je velika greška. Mislim, tako je. Na neki način zaboravljamo svoje, tako? Da, zaboravljamo, zapostavljamo, skraćenice su problem, upotreba mobilnih telefona, uopšte kompjutera. Kompjuteri su, na primjer, nepogodni zato što ponekada vi pišete srpskim jezikom, a koristi se pravopisna osnova engleskog jezika. On se negde potkrade da i koje u svojstvu i u engleskom jeziku mora da bude veliko je vama, iako veznik veliko u tekstu. Upravo tako. Ako se ne koriguje, to su greške, materijalne greške. Onda se naravno vodi rasprava, jeste, ja sam to znao, nastavnici, uopšte lingvisti, svi oni koji se bave jezikom, oni kažu ne, nisi znao. Nastaju jalove rasprave, samo treba jednostavno brinuti o tome da svoj jezik morate da znate. Dakle, još ću vas pitati samo da li naša deca, odnosno omladinci, dovoljno čitaju? Znate kako danas, govori se o tome da se ne čita dovoljno. Nije to tačno, čita se. Pogotovo što internet nudi različite sadržaje. Sve za čitanje. Međutim, treba postaviti pitanje da li se čita lepa literatura. Mislim da se ne čita lepa literatura. Nema mnogo afirmacije lepe literature. Na uštrb lepe literature preporučuju se, reklamiraju se knjige koje su pravi bestselleri. Nekada su se na kioscima prodavali ljubavni romani i on nepravedno bili su, govorilo se da su oni za domaćice, to je zaista nije baš bilo primjerno, ali hoću da kažem da su sada sa kioska romani slične sadržine prosto se premestili u neke knjižare i sad vi čitate tako neke romane koji gubite vreme, gubite vid, na vas ne utiču ni na koji način. Umesto da čitate lepu literaturu, a lepa literatura je zaista hrana za dušu, uopšte za mozak, relaksira čoveka, nudi različita vaspitne sadržaje, obrazovne sadržaje, jer vi kad pročitate nešto što je loš primer, možete da na tuđem iskustvu, što je jeftinije nego na sobstvenom, jer tako naučite po nešto. Evo, na kraju bih samo zamolila za vašu poruku budućim srednjoškolcima i uopšte svim školarcima. Najpre želim svima sreću i uspeh na poljima koje su izabrali.
lično bih preporučila da sa učenjem krenu na vreme, da je mnogo lakše učiti lekciju za lekcijom nego gomilati gradivo, da je kampanjsko učenje učenje koje je mnogo teže i zapravo zahtevnije nego ono redovno koje bi otprilike vam oduzelo sat, dva dnevno. A kampanjski vam treba da se samo jednom predmetu posvetite nekoliko dana i na kraju svega ono što ste učili kampanjski na brzinu, na pamet, za čas ćete zaboraviti. Ono što ste radili temeljito ostaće vam znanje za ceo život. A to je valjda cilj škole. Upravo tako. Mnogo vam hvala što ste ovoga jutra bili sa nama. I vama što ste me poslali. Nastavku jutarnjeg programa jedna muzička numera. Nastavljamo jutarnji program. Kolega Zoran Babović posljednjeg dana bavio se poljoprivrednim aktivnostima na centralnom Kosmetu. Da pogledamo. Iako mnogo toga od početka setve i tokom razvojne faze nije bilo naklonjeno ozimim kulturama i pored toga stanje ovih useva u srpskim sredinama u centralnom Kosmetu je ipak zadovoljavajuće. To potvrđuju i prvi otkosi hlebnog žita koji su pali u Gračaničkom ataru. 5. ili 6. decembra ovo sejano. Da vam kažem pošteno. I s obzirom na to kad je sejano, može li se reći da su prinosi? Prinosi su dobri, ali nismo ni ulagali mnogo. Da vam kažem pošteno, ja nisam bio siguran da će to biti. Ipak sa veštačkom đubrivom smo smanjili. Na 30% manje nego što bi trebali da bacimo. Nismo računali, ipak je blaga zima bila. Nije loš rod, ali cene nisu dobre. I na koliko ste vi zasejali pšenicu? Koliko ima? Negde oko 3 hektara. A nešto sam presejao. Bila pšenica retka, pa sam bacio ječam, nisam to ovršio, ali bit će za stoku, držimo svinje, držimo kokoške, krave i tako to. Ono što bi po mišljenju ratara moglo da znatno umanji prinose hlebnog žita na ovom području je pojava korova u znatno većem obimu nego uobičajeno. Ljudi su malo požurili sa prskanje i onda je divalj ovas
posle prskanja niko, tako da malo će da umanji prinos, ali ne toliko. I drugo utiče na isto, toplotno vreme, ovo isto zrno je žuravo, hektolitarska težina, juče smo nešto žnjeli, on nije zadovoljavajuća, 74%. Mislim, fenomenalna je ona 86 do 88% hektolitara, ali šta je, tu je, mi ne možemo protiv Boga i ovo. A ono što svakako ne ide na ruku vama ratarima je to što svi inputi proizvodnje rastu, a cena pšenice 18 centi kao na prošlogodišnjem nivou. Pa cena je na prošlogodišnjem nivou, a prskali smo po dva puta, negde i po tri. Tečnost je skupa, nafta je skuplja, đubre je skuplja, sve je to skupa, naša cena našeg proizvoda je standardna. Po rečima stručnjaka, očekivani prinos u srpskim sredinama u centralnom Kosmetu kretaće se od 2,5 do 3 tone po hektaru gde je sejano žito iz ambara i gde su izostale neophodne agrotehničke mere, pa do 4,5 tone gde je sejano kvalitetno seme i primenjena puna agrotehnika. Već nekoliko godina za redom, mesec jul je našoj najmlađoj populaciji asocijacija na letnje igre. Ove godine u organizaciji osnovne škole Miladin Mitić i ustanova kulture Mališane petkom i danima vikenda sve do kraja meseca očekuje zabava koja podrazumeva igru, pesmu, crtanje, maskembal, predstave i druge kreativne aktivnosti. Kao i prethodnih, očekuje se da i ove godine posvećenost dece i učestvovanja u aktivnostima koje bude kreativnost i podstiču fizičku aktivnost, zatim otkrivaju talente i razvijaju stečene veštine, bude velika. Već smo nebrojeno puta pisali o značaju ovog dečijeg parka u kom pored dece uživaju odrasle, a veliki prostor ograđen je visokim zidom, lepo je uređen rekvizitima za zabavu, klupama, zelenilom, scenom za nastupe, igralištem za mali fudbal i košarku. Pokrovitelji ovogodišnjih letnjih dečijih igara su Skupština grada Priština i Kancelarija za Kosovo i Metohiju. U jutarnjem programu i par servisnih informacija i tu se i opraštamo od vas do narednog jutra zbog jakog nevremena koje je juče zahvatilo centralno Kosovo i Metohiju. U Gračanici je došlo do nestanka električne energije. Jutro nas je dočekalo i bez vode. Napominjem da su restrikcije vode još uvek na snazi. Regionalna kompanija Vodovod obaveštava da će zbog povećane potrošnje vode niskog nivoa Gračaničkog jezera voda za piće biti isključivana tokom noći, odnosno u periodu od 22 sata do 6 sati ujutru. Iz ove kompanije poručuju da će se restrikcije vode primjenjivati zbog visokih temperatura i velike potrošnje vode u letnjem periodu. Opština Gračanica građane moli na razumevanje prilikom restrikcije i apeluje da vodu za piće koriste krajnje racionalno. Toliko za ovo jutro iz studija Radio Televizije Gračanica. Hvala vam na pažnji i prijatan ostatak dana.